Teniski klub Sol 022 u Šidu imao je jednu veoma uspešnu sezonu iza sebe. Bio je domaćin nekoliko velikih turnira, a između ostalog i prvenstva Srbije za dečake i devojčice do 12 godina, koje je zvanično završeno juče. Takmičilo se ukupno 36 mladih tenisera iz cele Srbije. Nema šta da kažem osim da pohvalim sve učesnike, roditelje, naravno i nas, pošto smo to dobro organizovali, zadovoljni smo naravno sa odzivom igrača i igračica, zadovoljni smo prikazanim igrama, tako da sve u svemu smatramo vrlo uspešni. Ne samo ovaj turnir, nego i celu, da kažemo, sezonu. U kategoriji devojčica prvo mesto osvojila je Aleksandra Đokić iz Beograda, koja trenira u klubu Reket, dok je prvo mesto u kategoriji dečaka osvojio Jovan Bjelobrk, koji trenira u teniskom klubu Viner u Novom Sadu. Presrećena sam pošto sam pravila dugu pauzu i nisam dugo trenirala i kad sam došla da nisam očekivala, uopšte mislila sam da teško da ću da stignem do finala uopšte, kamoli da osvojim, ali eto, desilo se. Igrala sam, trudila sam se i... Da li je bilo teško i da li je bila jaka konkurencija? Pa jeste. Bilo mi je najteže, moram da priznam, u polufinalu, ali i u finalu je bilo teško. Bilo mi je teško, očekivao sam pobedu i drago mi je što sam pobedio. Turnir je trajao 3 dana. Mečevi su bili izuzetno dugi, a pojedini su trajali čak i 3 sata, što znači da su takmičari bili izvanredno pripremljeni.